Zak. Zaječarsko. Dođi vamo. Taki. Čekaj. Dođi taki. Taki. Dođi. Dođi taki. Dođi. Ajde. Tarantulo. Zaječarsko. Tu kroz rupu. Ajde. Penji se. Dođi vamo. Dođi kod tvog brata. Dođi. Bravo Zaječarsko. Bravo. Bravo druže, bravo. Dođi. Bravo. Snimaš još? Bravo Zaki. Zak. To je to, možeš da sečeš. Dobro spavno.